Nije, on je došao nego ljubomor na tebe čuo... Pa ti nisi svjesna kakve sam ja pičke po Banja Luci jebavao. Ti nisi ni p od pičke. Ti ne vrijediš ni pol pičke hladne vode. Znaš šta kako me podsjećaš? A ja sam jebavao nevine pičke u tvojoj Tuzloj. Zovne me, naruči me hotel da oduzme nevine, ima kaz. Ima kaz da je oduzme nevine. A ti si fukaro, 100 kuraca u tebe ušlo, napravila sebi sisi. A ja sam imao bolje sise. Kad bi ti rekla da ličiš na konja, znači, a ne bih da te jašem, prvo ne bih da te jašem, znači uvrijedila bi prvo životinju. Ja imam svog konja. Ja bi razmišljao, bil ga na tebe pustio, jer se bojim ako bi tebe jebao da bi zarazio kobi. Ne bi da jašem konje. Što ste spavali u njenom krevetu onda? Jel rekao vi to danas da nisi sjela na ljekarski pregled? Nek me sutra vodi ova kuća na ljekarski pregled. Hajme ti na pregled. Ti nisi čista i urodna. Ti si bolovala s polne bolesti. Znam ja. Znam ja ispod povjerljivi izbora. Bio je nekaj bolne da si bio posle. Ja spavam sa jednim muškarcem dok ja ga volim izdrkati. Ja sam ga 7 puta sinoć izdrkao. Nego da u tebe gure. Prvu noć sam ga 5 puta izdrkao. Kad bi se je digao ono večer. Bojana vam je... Onda smo ti otjerala o sebe, ima sina. Alo, Bojana je... Onda sam ga 5 puta ono već izrekao. Bolje što sam ga izdrkao nego sam tebe gurnuo. Bojana je rizično da ga je tebi gurnuti. Pitanje da li imaš ili nemaš spolnu bolest. Veliko pitanje. Svi smo bili na ja za razliku od tebe koristim Durex kondome, znaš. Da nisi htjela pregled, a ja imam kurčinu. Bojana je rekao da si bila naknadno. A šta je to njega? Pojedine pedereva kuće da vodite da mene kuće samo. Ne može Ero sa mnom kurca mjeriti. U mene je veći. To u prevodu znači da je on ispod mene. Taj Ero, ja sam veće ime od njega. Kako da nisi? I od njega i od mnoga. Možda ti imaš kurac, ja drljaču goru volim. U to je moj brat. Ja sam družio ovdje. Ja sam trudio da ga družio. Ali ja sam veće ime od drljača. Ja sam veće ime od toga. Ja sam veće ime od njega. Ja sam veće ime od njega. Ja ima kažem. Kakve koristi što imaš kurac kad neće niko da ti ga jaše, nema gdje da ga staviš, možeš jedino u struju da ga staviš. Pa ja bi ga volio kobili staviti nek tebi, jer kobilu kad bi jebao ne bi nikom kazao. Pa zašto nisi ovdje poveo čišćaju rednije, pitaj doktora ginekologe, a tebi ga staviti je rizično. Zašto nisi poveo sa sobom cijelu štalu? Rizik veliki. Zašto? Pa zato me jesu da ja jebem tebe, triperašco, pa da jebem u šipu onda zdrave žene, pa da im prenesem bolest. Da im prenesem svidu, spolnu bolest. Pa meni cure koja ja jebem u Banjlucke, ne znam da sam tebe jebao, ne dale pičke. Da li ti to znaš? Da li ti to znaš? Da cure iz Banja Luke ne dale pičke, da sve s tebom. I hvala Bogu, i današnjeg dana, u ime oca i sina, što pa nisam jebao. Ja moje cure iz Banja Luke, studeknje, ne bi dale pičke. Zbog tebe, jer znaju ko šta si odabir. Ti priđi, jebo te Ero, ja i tebe. Ti i Ero se 0 bodova, znaš. Ti i Ero su družili da sjebeš iz mene. Ne možete me sjebati. Ovdje je moja pobjeda. Ja ću najzidnije ostati. Ne treba se ljuta ostati. Ako ne ostanem dalje od njega, jebo ja svoj čer, Milku. Ja idem. Ja jebo svoj Milku. Ja ne mogu. Ja samo glumim. Ja svoje znanje nisam 5% ovdje pokazao. Što ću pokazivati? Ja nikada neću dozvoliti sebi da sve kažem što znam i umijem. Šta će mi ostati? Ja najmeni 50% ostavim za sebe. Šta će ja drugim televizijama priuštiti ako ovdje se kaže? Iskazam. Ja sam zvat na sve televizije. Ja sam u Beogradu tomu. Prije 15 godina gostovo na kanalu 9. 9 puta ponavljali prizu. Ja sam gostovo 30 u Ladi. 20 puta mi ponavljali prizu. Svaki seljak zna da jebe, a moraš da znaš da ližeš. Kobilo, kravo, kujo. Jel ti misliš da ja ne znam jezikom naći klitoris? Ne znaš. Znam, kujo! Očigledno da što ne se nisi znaš, stuširala i garantovala da nemaš spolnu bolest da to uradi? Pa ja sam se malo pretuširala i prijala sam. Pa kad ti najžešće bude da ti ja onda uštekam. Ali nikad nećeš vidjeti to prijati. Da sam ti ga uštekao. Mala te dira maksimalno. I dalje bi bila sposobna. A sad, ako legneš pod rame, neće ti više kurac spasti nikad na umu životu. Mnoge sam žene deformisu. Dosta odvratno to što pričate. Tako se kurčila jedna, baš iz Srbije, iz ovog grada.
I kad sam je jebao, izvratio je mater. Dajte, pričali A ste tamo je odrasli. ginekole gurao nazad. Kaže, znam ko je izvratio, kaže, Zmaj. Kaže, je Zmaj. Ali što si se naduravala? Što si vikao da moraš više od njega? Što nisi rekla, hoću da mi bude ugodno i lijepo? Da bome, I Zmaj te ne bi to uradio. Kaže, hoću ga tužiti, tužit ćeš kurac. Ginekolog rekao, ja sam svjedok. Ja sam puno mantarisa vratio nazad. Samo se sa njim naduravala. To ti je uradio. Samo crnac može da izvadi materiju. Nema crnca koji mora imati. Koji mora bolje imati. Ne postoji na planeti. Tvoj smoki ne može da izvadi materiju. Nema to Tvoj smoki crnca. ne može da izvadi Nema crnca koji mora imati. Tvoj smoki ne može. Jednostavno ne može da dođe do materije. Crnac može ima veći kurac. Zmaju, jedno pitanje za tebe. Zmaju, dojde te. Ne može više da... Može 6 sati. Zmaju, jedno pitanje za tebe, druže. Zmaju, stani vi. Zmaju, Vinio izvadio matericu za ina. Ja i tebi. Kakav crnac, bre, pokaži. Ja znam Zmaju, što... Vinio izvadio matericu za ina. Ko spominješ crnce kad nema crnca? Pa zato što ti imaš smoki, sa smokijem samo možeš Pa ja bolje jedem svi jer ovako možeš da uđeš u pičku, znaš. Evo Jarac je skinuo, Jarac će da ga izazove. Kad budeš crnac, javi se. Kad budeš crnac, javi se. Jarac je rekao da on bolje. Tad tek možeš da A izvadiš kakav materiju. Jarac, bre, on je kralj. Ovako Aj ti ne meni možeš. nešto Jarac je malo pre rekao da Ali bolje kad vi Jarac stavite